Fiskulturna sala u školi Pinki sagrađena je 70-ih godina. Opremljena je gotovo za sve sportske aktivnosti, ali s obzirom na starost stalno je potrebna neka popravka, a u sali svakodnevno vežba preko 700 učenika i održavaju se i treninzi brojnih klubova. Jeste međuvremeno rađeno, ne možemo da kažemo da se baš nikad ništa nije radilo, ali prosto je vrlo prometna. Salu koriste, znači, naša deca, koriste klubovi za svoje treninge, tako da puno je ovaj dece tu zastupljeno, troši se, haba se. Najneophodnije je bilo renoviranje sločionica, što je urađeno zahvaljujući mesnoj zajednici Stara Pazova. Pošto mesna zajednica može do 500.000 bez javne nabavke, u 500.000 smo uspeli da uklopimo, da se uradi ovaj kulir, da se kompletno okreči. Zamenili smo rasvetu, stavili smo led rasvetu, kompletna struja je nova urađena i sločionice su dobile nove čiviluke. Ono što je bilo urgentno jesu bili ti podovi koji su zaista bili u lošem stanju i sada više nije bilo toliko neestetika u pitanju koliko je bilo higijena, prosto ih nije bilo moguće održavati na adekvatan način. Ovi radovi doprinijeli su osveženju prostora i raspoloženju učenika prilikom pripreme za nastavu fizičkog vaspitanja. Nije tako loša, mogu da se odrade časovi, sločionice su sada promenjene, mnogo su lepše, mnogo su bolje uslovi. Deca bi mogla malo više da se trude da to ne pokvare. Lepše i zanimljiviji su časovi. Sala je ovako ok, malo stara, mogla bi neke stvari da se promeni, isto kao i sločionice, a naša sločionica se sad sredila, lepa je. Kad se sločionica završila, bile smo mnogo sresne, jako nam se svidelo, pošto sad su bolji uslovi i stvarno nam se sviđa fizičko i volimo da radimo fizičko. Renoviranje sločionica samo je početak. Naredne godine trebalo bi da bude izvršena kompletna rekonstrukcija fiskulturne sale u školi Pinki.